Treća tačka, znači predloga programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine opštine Kuršumlija za 2020. godinu. Na osnovu zakona o zaštiti životne sredine propisano je da je nadležni organ jedinice lokalne samouprave donosi program korišćenja sredstava budžetskog fonda, a po prethodnom pribavljanju saglasnosti ministarstva namjeni korišćenja sredstava. Na program korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine opštine Kuršumlija za 2020. godinu dobijena je saglasnost ministarstva zaštite životne sredine od 8.1.2020. godine. Otvaram predstavljanje, kažem za reč. Ja predlažem prvo samo da zamenite naslov, znači, dokumenta. Mislim da bi trebalo da se zove 3 miliona Vidiću za krađu izbora. Evo što mislim da treba da bude takav naslov ovog dokumenta. Članom 2 predviđeno je da se za praćenje kvaliteta vazduha, praćenje nivoa komunalne bluke i merenja u slučaju hemijskog izdvoji 200.000 dinara. Da vas pitam, kome to? Možda onoj pekari koja vam smeta svim u gradu, koji ste uspešno, ali mislim, zatvorili, ne radi već nekoliko dana, da njima merite buku ili već, znači, to je deo planiran za plašenje. Tačka 2 kaže, posticanje, preventiva i sanacija programa i projekte, 2.600.000 dinara. I tu je navedeno sve. Od toga da se širi svest o tome, pa recimo ako se osnuje, da kažem, ajde ne pričam samo o radikalnoj stranci, grupa građana u Kuršumliji, ne možete da platite da gostujete na lokalnoj televiziji, nijedan novinar neće da dođe skup, nijedan novinar neće vamo, jer će, pretpostavljam, predsjednik opštine da kaže lokalnim novinarima da pišete kako je lepa zelena šuma u Prolom banji, ili kako je topla voda u Lukovu i oni će da pišu, pare će da se dođu iz opštine i tako su blokirali sve drugi. 2.600.000, ovdje je čitav niz aktivnosti, da kažem, za implementaciju, za ozeljenjivanje uređenja, čak i za štedne sijalice. Ako bude dobar, da će predsjednik opštine njemu pare da mu zamene svetle ili da mu uvedu javnu rasvetu, može i to. Jer je na kraju predviđeno da sredstva navedene u ovom stavu raspoređivaće se na osnovu pojedinačnog akta predsjednika opštine. I vi se sada podignete ruke, da date 3 miliona Vidiću, da daje on pare kome hoće i kako hoće, i da tako kupu izbore. Malo ste to usavršili, prošli put mislim da ste uplaćivali nekim privatnim firmama pred izbore, što se bave građevinom po 3,5 miliona i tako dalje, pa je deljeno. Sad ste krenuli na vreme da se to pokrijete. Imamo pod 3 edukativne programe jačanje svesti o značaju zaštite životne sredine, radionice, i tu će da se da 100.000. Predsednik opštine Kuršumlija utvrđuje prioritetne aktivnosti na predlog nadležnog odeljenja za LER. Znači, vi ćete da im kažete šta su prioritetne aktivnosti, oni vama kažu i prenosite pare kad hoćete, kome hoćete i koliko hoćete. Bravo. Znači, nemate pare iz planinke da kupite izbore, pa sa opštinskim parama. I ono što je interesantno u članu 5, na kraju piše izveštaj o realizaciji ovog programa odnosi opštinska uprava opštine Kuršumlija, odeljenje za privredu i lokalni ekonomski razvoj, pre usvajanja programa za narednu godinu. Je li usvojen program za narednu godinu? Ja pitam predsjednika Skupštine i sekretara. Ovo ste vam dostavili, je li usvojen ili nije usvojen? Pa pogledajte šta piše, to ste nam dali da usvojen. Ja pitam da li usvojen ili nije usvojen. Kažite, ja ne čuje se lepo, kažete, je li usvojen ili nije? Izveštaj o realizaciji, član 5, stav 2, izveštaj o realizaciji ovog programa podnosi opštinska uprava opštine Kuršumlija, odeljenje za privredu i lokalni ekonomski razvoj opštine Kuršumlija, pre usvajanja programa za narednu godinu. Ja vas pitam, gde vam je program za narednu godinu? Jeste ga usvojili ili niste još? Ovo je program. A izveštaj? Izveštaj se šalje na državu. Kome? Ministarstvo. A nama ne. A izveštaj ne ide na skupštinu, pa je ministarstvo. Evo sad, ja sam ovde predlagao, evo sad će vam doći iz Beograda, pa ćete morati to da usvojite, zabranu prodaje plastične kese u maloprodajnim objektima. Se sećate i dobro. I umjesto da nam ovo stavite u ovu odluku tamo, da sprečimo
Vi ste dolazili predsjednika opštine da da dnevnicu onima koji će te kese da kupe da bi glasali na njega za izbori. 3 miliona. Eto, to je kako vi radite, kolegi u Godnici. Ja ne sumnjam, samo mi, jedna stvar mi nije jasna. Jel, ima neko od vas mišljenje ili ste svi ove materijale vi sami kući proučili, pa znate sve na pamet da niko nikad ne izađe. Jel, sramota neka zbog toga? Mene, prema tebe nije da se to izmišljate, mi pričaš već tu. Koje izmišljate? Ne, odavde što. Ajde da vidimo, ajde. Pošto ne stavite na dnevni red, pa me tamo osramotite me što pričam gluposti. I izmišljati. Što ne prihvatite tebe duel. Ja sam poslao zahtev televiziji Kuršumlija posle gostovanja, tamo nije mi još odgovorio. Vrati se u tačku dnevnog reda. Pa onda nemojte da odbacite. Ako hoćete da uđem u raspravu, onda vi izvolite, kažete, vidite koliko vas ima. Samo sam odgovorio. Pa stavite na dnevni red, pa odgovorite. Hvala. Zahvaljujem.